Slušate Prvi sa zvezdama uživo iz Beogradskog dramskog pozorišta. Pronađi mesto. Kesiću, zašto 24 minuta? Pa, toliko je zamišljeno da bude trajanje emisije. Zato što... Jer razmišljali smo dosta o nazivu emisije i recimo sada da emisija traje 33 minuta. Mislim, postoje emisije koje traju 33 minuta, onda bi bio okej naziv, na primjer, 33 minuta da se zove ta emisija. S druge strane, naša, pošto traje 24 minuta, onda smo nekako kao okej, ajde 24 minuta da se zove i još smo dodali ovo sa Zoranom Kesićem. Jer bilo bi glupo da je 24 minuta sa, ne znam, Ivanom Tomićem, a vodim ja. Da. Mada bilo bi intrigantno, kao što se svi pitaju zašto ovo MVP, pa kao mnogo volimo pršutu, ali morali bismo da imamo onda razlog neki stvarno dobar. Ali znaš što mene sad zanima, je li to 24 minuta kod tebe sve traje u životu 24 minuta, pa zato ili... Znam, ti sada misliš na seks. Jer uvek kada se postave takva pitanja, misli se isključivo na seks. Pa ja ne znam... Zapravo, konkretno, da li snošaj tvoj traje 24 minuta? Mislim da je tačno to. Okej, ajde možda ako nismo... Da. Reci svom bratu. Pa ja ne znam, nismo nikad merili, ali moguće da toliko traje jer to... Obično se... Ali što... A ne, stvarno... Ne, obično toliko traje jer tačno čuješ 2 puta prođu reklame. Znaš... A jeste, ima toga, ali što... Može ovaj krenuo da se razvuče? Ej, ne znam, ali trebalo bi da može. Meni je to okej, meni nije bitno koliko traje, bitno mi je da je lepo i da je uspešno. Tako je, tako je, tako je. Dobro, Ivane. Tako je. Ti nemaš te misterije oko brojki, slova i ostalo. Imao sam do sada, sad kad sam čuo da nije bitno koliko traje, nego da je lepo i uspešno, više nemam. Sad sam okej, u miru sam sa sobom i sve je okej. I kogod je govorio, ono, Tomke, kratak fitilj. Više me to ne dodiruje, hvala ti. Nema čemu. Slušate Prvi sa zvezdama uživo iz Beogradskog dramskog pozorišta. Pronađi mesto.